Pred odbornicima se na poslednjoj ovogodišnjoj sednici Skupštine grada Novog Sada našao predlog o izmenama odluke o budžetu grada Novog Sada za 2020. godinu. Reč je prema rečima gradonačelnika Novog Sada o tehničkom rebalansu gradskog budžeta. Rebalans koji smo odlučili da uradimo prateći do poslednjeg trenutka kako ide realizacija prihoda i rashoda. I želim da vas obavestim da su na prihodi na preko 99% na današnji dan, što će dovesti do ostvarenja preko 100% i do onog suficita koji je nesporan suficit. Znači, nećemo govoriti o neutrošenim sredstvima, nego o zaista više zarađenim parama, odnosno više prihodovano novca u kasi grada nego što je planirano, a rekordno je planirano preko 30 milijardi dinara. Imajući u vidu kakva je ova godina, malo je reći da je to sjajan uspeh za grad. I zaista čestitke svim građanima Novog Sada, celokupnoj privredi. Rebalansom je preraspoređeno 802 miliona dinara, i to za podršku preduzećima čije je poslovanje, kako je rečeno, ugroženo. Takođe će javno gradsko saobraćajno preduzeće koje mesečno gubi 130 miliona dinara dobiti 300 miliona dinara. Za spens je izdvojeno 178 miliona, a 30 miliona za parking servis. Novac je opredeljen i za projekat Novi Sad, Evropska prestonica kulture, ali i za sudske kazne u iznosu od 120 miliona dinara. Predvideli smo za Evropsku prestonicu kulture 68 miliona dinara, to je redovno. I ne odustajemo naravno od tog projekta, za 22. smo pomereni. Imamo, nažalost, i novo izdvajanje za sudske kazne, penale, presude. 120 miliona dinara. Nemam potrebe ništa novo da vam kažem, ja pričam godinama o tome. Šta da kažem? Za mene je to sve vrlo organizovano, da neko dobre pare ispumpava iz grada. Odbornici opozicionih stranaka ne slažu se sa predloženim rebalansom. Odbornička grupa Demokratske stranke Srbije nije podržala ovaj predlog, jer se, kako kažu, on vrši u 5 do 12. Smatraju da nije dobro da se rebalans radi za tako kratko vreme i da su svi pomenuti problemi mogli i ranije da se predvide. Ne zbog toga što nismo spremni da podržimo pomoć preduzećima koje su ugrožene, čije poslovanje je ugroženo prevashodno situacijom nastalom pandemijom virusa COVID-19, jer smo i prošli put podržali pomoć tim preduzećima i sada ćemo za pojedinačne pomoći glasati za. Ali za ceo rebalans nećemo glasati i za programe poslovanja koji su na dnevnom redu. Odbornici su danas između ostalog usvojili i predlog detaljne regulacije prostora za poslovanje u severnom delu Stepanovićeva, ali i više drugih planova generalne regulacije u ostalim delovima grada. Dati niz saglasnosti za poslovanje javnih preduzeća i kulturnih ustanova na području Novog Sada.